Večeras su intrigantno, gledate. Javna scena širom regiona, drugi dan za redom oprašta se od Bore Đorđevića. Grčka muzika na sceni, domaće zvezde u publici, a na VIP ulazu velika gužva. Porodila se supruga Predraga Rajkovića. Fudbaler rođenje ćerke slavio sve do jutra. Uživo razgovaramo sa Milicom Pavlović. O crvenom tepihu u Srbiji i Veneciji govori Dejan Milićević. Pitamo i vas. Šta je in, a šta out? Po najavi emisije večeras sasvim drugačije veče. Od evropskih do svetskih, ali i domaćih zvezda. Govorit ćemo i onima koje više ne sijaju, ali su svojim radom ostavile neizbrisiv trag. Uživo sa beogradskih ulica odmah nakon džingla. Dobrodošli, počinje Intrigantno. Dobroveče, dobroveče kolege, dobroveče u studiju, dobroveče u režiji, poštovani auditorijum i vama, 8 sati i 10 minuta, 5. septembar, odmah idemo na Beogradske ulice. Danas turbulentna emisija, velike muzičke zvezde u našem programu, debatujemo o svemu što se dogodilo, biramo in i out utisak, ali pre svega toga Simona ima nešto da nam kaže. Dobroveče i sa moje strane, dobroveče i koleginici Simoni koja se u ovom trenutku nalazi u raspevanom društvu i odmah ćemo joj reći bruj, bruj čaršija da se nešto zanimljivo sprema. Dobroveče, Simona. Dobroveče. Dobroveče. Ogine, dobroveče, dobroveče, Tijana, dobroveče svima. I baš tako, bruj, bruj, čaršija, da je sa mnom Sarajo. Ni manje, ni više. A pazite sada, ona je blistala na crvenom tepihu, onoj genijalnoj crnoj haljini. Pa li istina da to je bio najduže? Pa šta ti se desilo danas? Pa izgledaš tako? Ne, ni slučajno prelepa si. Šalim se, hvala Simona puno. Kako je bilo prvo na crvenom tepihu? Bilo je neverovatno. Dva dana je prošlo od događaja. Mislim da smo svi i dalje pod utiskom, ali zaista. Obično nakon svakog događaja se dese neki hvalospevi i pričaju ljudi da je bilo nezaboravno i prelepo, ali na ovom događaju je stvarno bilo tako. Zvanice su bile, wow, nikad lepše i nikad šarenije, po znacima navoda, jer od, ne znam, videla sam i Draganu Mirković, koja je bila predivna, pozdravila me na crvenom tepihu, ja sam se istopila, lepa Brena, pa sve do, ne znam koga sam se videla, Jelenu Tomašević, svi toliko prelepi, ispoštovali su priliku, malo je reći da su ispoštovali priliku, i kao šlag na torti Zdravko Čolić. To je bio moj kraj. Ali nekako je bio pravi taj hollywoodski moment i ti si imala izgled prave hollywoodske zvezde. Koliko si se spremala, jedno žensko pitanje? Hvala, hvala po jedno intimno pitanje. Pa ne toliko puno, mislim da je sve do dobre organizacije. Zakupili smo sobu u hotelu pored, tako da je sve bilo brzo, efikasno i praktično. Tako da nije toliko vremena koliko zapravo ljudi misle da je trebalo. A ono, kako kažeš, intimno pitanje, pa odmah moram, kad smo kod intimnog pitanja, proslavila si momku rođendan, kako je to izgledalo? Ognjene, sve znaš, ima sve informacije. Da, Žigi je 2. septembra bio rođendan i mislim da nije mogao bolju proslavu da ima nego 3. septembra uz Zdravka Čolića. Mislim da je on jedan od najvećih fanova ikada. Ja volim Zdravka Čolića, ali koliko ga on voli, to je nešto neopisivo. Tako da mislim da i ovo je jedan od boljih rođendana za njega. A kako si rekla, Ognjene, sve znaš, Ognjene iz Mionice, ti si nastupala u Mionici, vidim da ti je ostalo i tekako, da. Ne, zašto se nisi javio i zašto nisi bio tamo na nastupu? Ja sam ne mogu da čujem, ali preneće mi. Kako je bilo i kako je bila letnja turneja? Bilo je fenomenalno. Generalno sam nakon ove godine rekla sebi da bih volila da usporim malo ove godine. Mislim da su ljudi to osetili. I po pitanju nastupa, izlazaka pesama, baš sam želala da se vratim na fabrička podešavanja, zato je bilo malo više odmora nego i inače. Nadam se da mi ljudi neće uzeti za zlo, ali mislim da će videti da je to i tekako značilo.
I da, samim tim smo imali nekoliko koncerta tokom letnje turneje, to su uglavnom bili festivali, trgovi, između ostalog Mionica. Prvi put sam tamo nastupala i bilo je toliko fenomenalno i obožavam kada je publika prisutna i kada učestvuje zajedno sa nama. Oni su učestvovali, nisu samo džuskali i pevali, nego bukvalno i dobacivali. Bio je neki trenutak kada sam sišla do bine, jedna devojka, pošto je bilo napolju 300.000 stepeni, ona me svojom lepezom hladila, tako da beskrajno, beskrajno slatko i šarmantno. Falio si samo ti, Ognjene. A, čuo si, Ognjene, ono što još hoću da te pitam, u školi smo pevanja, od koga si učilo, koja je poruka mlađim generacijama i zapravo šta nas čeka novo kod tebe? Moj prvi čas pevanja mislim da je bio kod Suzane Dinić, i to zato što je taj neki trenutak osvešćivanja tek došao nakon prijave za prvi glas Srbije, koji se desio by the way pre 12-13 godina, ali nećemo o tome. I da, do tada sam bila dosta fokusirana na ples, to je moja prva ljubav zapravo, onda sam nekako otkrila ljubav i prema pevanju i toliko me očarao Suzanin pristup da stvarno, mislim da i zbog toga ovoliko dugo traje njena škola pevanja, mislim da ljudi osete kada je neko istinski posvećen i voli ono što radi i eto, traje toliko godina, sa toliko ljudi je radila, ja mislim da ne postoji osoba koja ima bilo šta loše da kaže Suzani, tako da morala sam večeras da dođem da je podržim, možda nisam baš ispoštovala priliku ovog puta, ali bila sam u fazonu, važnije da se pojavim nego da se ne pojavim i da se preslači. A šta ti spremaš novo, još to da te pitam za kraj? Svašta se nešto neplanski desilo proteklih nekoliko meseci, iako sam rekla da želim da pauziram, između ostalog i što se tiče kreativnog rada, baš sam htela da se uželim i onda da uđem u studio, međutim, baš ono kad kažeš, neću sad, svi te zovu, i desilo se nekoliko saradnji koje mislim da će mi baš onako obeležiti naredni period. Prva na meniju će biti jedna pesma, jedan duet, i dali smo već par hintova ljudima, mislim da su shvatili o čemu je reč, ali... Nećeš nam ništa reći. Hvala ti mnogo. Hvala vama. Čuli ste sve, a nas iz ove škole pevanja čeka još nekoliko razgovora sa velikim zvezdama. Ognjene, Tijana. Tako je, najlepše hvala. Poljubim i Saru i u ime mojih Mioničana, naravno i u moje lično ime. A ja moram da kažem da ćeš kroz nekoliko trenutaka, Simona, razgovarati sa Milicom Pavlović. Milica Pavlović je bila na koncertu Nikosa Vertisa sinoć. Verovatno si je i to pitala, bila na otvaranju Sava centra. Tako da sa Milicom Pavlović ekskluzivno Simona razgovara kroz nekoliko trenutaka i to uživo u programu naše televizije. Simona, ostaješ tu, najlepše hvala. Tićo, sinoć ne tako lep zadatak smo imali da govorimo o velikom Bori Đorđeviću. Dobro smo odradili taj zadatak i nekako opet logično danas kada analiziramo šta se sve desilo, moramo poći od toga. Danas su domaći mediji preneli da je telo Bore Čorbe stiglo u Srbiju, da će biti sahranjen sutra, preko sutra u svom rodnom Čačku. Čačak tuguje region, ali nekako danas udarna vest bila i to da se oglasila upravo Borina sestra, inače takođe poznata i istaknuta umetnica Bilja Krstić. Tićo, ona je za domaći medij bila vrlo emotivno govorila o svemu. Mi smo juče pokušali da stupimo u kontakt sa Biljom Krstić, znajući da su proveli zajedno neko vreme i vodili karijeru u grupi Suncokreti. Želili smo da čujemo neke anegdote sa njihove zajedničke strane, ali ona se nije javljala. Danas je poručila putem društvenih mreža da je tužna vest nju zatekla u Makedoniji, da se ona nadala boljim vestima svo ovo vreme, da će on i ovoga puta izaći kao pobednik, ali u poslednjoj poruci je napisao: naš Miliša, kako smo ga svi u Suncokretu zvali, je među zvezdama i to je on najsjajniji. Ona je nekako njemu tako govorila, Miliša, čuli su se, dopisivali, ali na kraju čudo se nije dogodilo i ona ga je na ovaj način ispratila, a Čačak ga prati u subotu u 14.30 na Centralnom groblju. Sutra je dan žalosti. Sutra je dan žalosti u Čačku, a u Beogradu komemoracije u Domu kulture. I zaista iz minuta u minut pristižu vesti o Bori Čorbi. Sa strane njegovih prijatelja Bajaga je skupio snage da progovori i istakao kako o Bori može da kaže samo najbolje, ali da je jako teško sublimirati njihovo druženje sve ove godine. Apsolutno, ali nekako ako govorimo o muzici, jer nekako
nekako, kada nas napuste tako veliki umjetnici, uvijek kažemo šta će se dalje dešavati, nedostaće nam njihov rad. Moramo da vam kažemo da je danas stigla i zvanično potvrda album Ljubav ili smrt, koji je zapravo Bora pripremio po njegovoj želji, izaći će 1. novembra, kako prenose domaći mediji. I ono što je zapravo tiče specifično kada govorimo o tom albumu, da nakon tih ljubavnih pesama i ljubavnih tema, Bora će u svojim pesmama koje je pred smrt uradio, upravo govoriti o njegovoj borbi i putu ka izlečenju. I upravo zapravo simbolično 1. novembar će biti datum kada će te pesme i ugledati svetlo dana. On je imao želju da upravo ovaj album izađe na njegov rođendan i, kako kažu svi oni koji su ga dobro poznavali, ukoliko se rodbina složi, oni će biti ti koji će tog 1. novembra objaviti sve pesme koje je toliko dugo pripremao, a on je uvek znao svoje osjećanja da iskaže kroz tekst, tako da ćemo i ovoga puta tog 1. novembra i čuti kako su izgledali ti njegovi poslednji dan. Rekla si se, nadovezat ćemo se na poznate, mnogo se javnih ličnosti oprostilo kako putem društvenih mreža, tako i putem domaćih medija, što kroz izjave, što kroz svoje objave. Također, Jelena Krleuša sinoć nastupala u Beogradu, o tome govorimo kroz nekoliko trenutaka, ali rekao bih da je možda i pravi trenutak da vidimo i kako se je velika muzička zvezda Jelena Krleuša oprostila od Bore i vrlo autentično je govorila o njemu. Ona je izjavila tokom dana saučešće porodici, ali sinoć novinarskim ekipama o Bori je rekla upravo ovo. Nije bilo ili su ga volele ili ne, ali ovog britkog jezika, za početak čovjek pesnik, veliki umetnik, jako mi je žao što je preminuo, saučešće porodici i svim onima koji su voleli Boru Čorbu, ovo je stvarno jedan težak dan za sve. Ne bih sada ovo divno veće, divno noć da mračim, ali dobra stvar kod nas umetnika je to što neki će, kao što je Bora, zaslužiti da se pamte za uvek. Za to i živim, za to i radim. Da, na ovaj način Jelena je govorila sinoć jer imala zakazan nastup u jednom beogradskom klubu i među prvim pitanjima upravo je bilo i to. Negde je istakla i putem društvenih mreža da im je to bilo zajedničko, što su uvek govorili ono što misle, i taj britak jezik je taj koji je okarakterisao i kompletnu Borinu karijeru. Nije samo o ovome govorila sinoć Jelena. Da, upravo lista mi portale, pričat ćemo nešto kasnije o tome, Melania Trump preti nekakvom svojom dramom koju će saopštiti uskoro. To su vesti, o tome ćemo da pričamo, ali kada smo kod Krleuša, ona proživljava ovu majčinsku euforiju. Naime, Jelenina mlađa ćerka Nika krenula je 1. septembra u gimnaziju i Jelena je govorila sinoć o tome kako zapravo ne želi da otkriva ni gimnaziju, ne zbog toga što bi tu školu reklamirala, da se to pogrešno ne protumači, nego osjeća potrebu iz sobstvene bezbednosti svoje dece, da ne smatra da nije pouzdano danas u medijima reći gde njena deca idu u školu, i negde se postavlja pitanje jesu li i koliko su naše javne ličnosti pa i njihova porodica ugroženi zapravo ukoliko imaju taj problem sa iskazivanjem stavova. Jelena ume vrlo otvoreno da govori o svojim stavovima, kako političkim, tako i društvenim, socijalnim, a ponajviše estradnim. Sigurno da ona o tome mnogo misli, ali naš komentar je bio kada smo konstatovali da Nika kreće u srednju školu, da li je moguće, jer smo čitali i pisali o tome kad je bila trudna. Radili smo rođenje dece, i kad je bila trudna, oni krenuši u srednju školu. Ono što je sigurno, sinoć je Jelena Krleuša posle velikog broja trgova i obilazaka Srbije nastupila je u Beogradu. Euforično je bilo svakako. Na sceni pokazala da i ne izgleda kao majka srednjoškolca. Ogle ovo. Ona majka srednjoškolke. I to dve. Aha. I to dve. Puta dva. Puta dva. E da, Jelena Krleuša također, nastavljamo da govorimo o ljubavi. Jelena je govorila za Informer da je srećna u ljubavi i ne želi da otkriva. Mi naravno govorimo svaka čast kada su naše javne ličnosti srećne u ljubavi, ali također se spekuliše posljednjih dana da je i Rada Manojlović u ljubavi sa svojim vozačem. I kaže da se zahvalila pre svega rođenoj sestri, a onda i Vladimiru. Vladimir je neko ko kaže nije samo vozač, već neko ko brine o njenoj karijeri. E sad, na čemu je sve Vladimiru zahvalna, nije do kraja završila i ostala je po tom pitanju ljubavnih pitanja nedorečena, ali ono što je sigurno, ona sija i prva dama je tu. Tu, prva dama, nešto, kada kažemo prva dama, apropo njene pesme, nju su u toj emisiji pitali... Ja ne pomislim na Radu, iskreno. Ne, pa ne pomislim ni ja, iskreno. Ali dobro, kad kažu prva dama, ja... Ali dobro, Mokrih ulica, ali tako dule ide tekst. Evo ga, Vladim.
gledamo Radu. Ovo je Vladimir, vozač Radin. Dakle, mediji prenose da su oni u vezi. Rada je o njemu rekla sledeće. Imamo poslovnu ljubav. Možda sam ja zaljubljena u njegovu vožnju. To je čovek koji me voli, kao što ti možeš da se zaljubiš u kamermana koji te snima, dodala je Rada jednoj novinarki Paprica. Vole, čekaj, ne sme da ovo da gleda. U koga da bi se zaljubila? Na u kec, u kran... Mare, ti si ja na četvorci. Ja bi morala u ovog što me najviše slika. Vracovi na to. Jer... Mare, tako će ti vratiti. Vratit će ti za sve. Znači, okay. Idemo narednu turu fotografisanja okay. Od utorka. Mare, znaš šta ti sleduje, budeš li je fotki utorak. Stiže i pre mene ovde. E da. Šalu na stranu, dakle, Rada je rekla da ne želi da potvrdi niti da demantuje ovu informaciju, da je dovoljno govorila o svom privatnom životu u medijima, ali da se nekako i opekla tokom svega, odnosno tokom saradnje sa medijima, ali da takođe ne smatra da je ona osoba koja bi dozvolila sebi emotivnu vezu sa oženjenim muškarcem. Ja bih rekao, šta se gledamo na nacionalnim televizijama, to je mala maca. Više se ničem mu ne čudimo. Bukvalno, to smo zaključili ja još u prošloj sezoni. Prica, ne znam šta to treba da se desi da bi se mi sad svi kao šokirali. Ništa nije šokantno više. Možda će naredna izjava Simonina da nas šokira. Nikad se ne zna. Ono što je sigurno jeste da intrigantnih priča nikada dosta. Kod nje. Da. Ali i kod Simone, jer da. Simona kako je zaređala od juče i preključe, ko zna šta će još da sazna. Pola emisije Simona, ali hajmo odmah sada u 20 časova i 24 minuta. Kolege iz režije nam javljaju, Simona je spremna, kao što smo vam i najavili. Milica Pavlović tokom avgusta organizovala je privatnu proslavu, vrlo autentičnu proslavu na kojoj je saopštila da se njena turneja Love nastavlja u 4 grada. Završava u Bosni i Hercegovini 2025. ide i do Skoplja i do Bosne. Bila si noć na Nikusu. Pa bila na crvenom tepihu. Tako je. I ja mislim da je vreme da pitamo sve to. Sve to da je pitamo i da poželimo Simoni ponovo dobroveče. Simona, dobroveče. Tako je, Tijana, tako je, Ognjene, dobroveče i nema šta, ja ne bih dužila, sve ste rekli, sa nama je diva, prelepa Milica Pavlović. Milice, sinoć smo videli tvoje storije, znamo tvoju ljubav prema Grčkoj, pa kako je bilo na Tašmajdenu? Dobar dan, dobroveče svima, pozdrav svima u studiju. Nisam čula kako me je najavio Ognjene, nadam se da je baš onako lepo i kolegijalno, kao na fakultetu. Naravno, šalim se malo, u svakoj šali pola istine. Bilo je fenomenalno sinoć, ja sam po drugi put bila na koncertu Vertisa generalno i po drugi put u Beogradu. Nisam imala prilike u Grčkoj da ga slušam, znam dosta njegovih pesama, uživam, koristim uvek priliku da kada mogu i imam slobodnog vremena da čujem kvalitetnu muziku, dobru muziku, što bih ja rekla da malo odmorim svoje uši. Bila sam sa drugaricama, nekako ja praktikujem na godišnjem nivou jedno desetak izlazaka, lično ja organizujem i onda povedem, kako ih ja nazivam, sve svoje žene, izađemo, provedemo se i bude nam super. Tako je bilo i sinoć i baš smo se jutros dopisivale sve na grupi. Bila je sa nama i koleginica Ana Kokić, super je prihvatila moje društvo i oni nju, tako da Anči više neće moći da se izlači. Od sada ide sa mojim ženama i ona je postala moja žena. A Prašta je postao veliki hit, kao i Mogla sam od Grka. Da li si pretpostavila da će biti tako? Moram da priznam da moja prva saradnja i generalno ogromna ljubav je nastala od pesme Mogla sam, od saradnje sa Tivosom, najpoznatijim grčkim producentom i balkanskim kompozitorom. Mi smo nastavili do dana današnjeg saradnju, pa tako i na poslednjem EP-u on potpisuje pesmu Gospode moj. Što se tiče pesme Prašte, to je drugi grčki kompozitor, Lemonis. I nedavno sam bila na koncertu Argirosa, gde on izvodi tu istu pesmu na grčkom jeziku pod nazivom Elpida, uživala sam tamo. Uskoro me opet očekuje put za Atinu. Pa nešto mi se osladila ta Atina i Grčka. Pa nešto mi se čini da će možda i tamo neki koncert. Ko zna, reću samo da nije da nemaju interesovanja i nešto je počelo to internacionalno da kažem, ali za početak ovde i balkanski, pa me uskoro u oktobru tačnije očekuje koncert u Sofiji, po prvi put u
tom gradu u Bugarskoj, jako, jako se radujem i već smo krenuli sa pripremom. Biće malo drugačiji nastup generalno od onih standardnih sa mojom postavkom benda mimo koncertne turneje Love, a da ne bude da ne odgovorim jer će me kritikovati fanovi. Da, prezadovoljna sam što su upravo ljudi zavoleli pesmu Praštaj na način na koji su je zavoleli, kao i pesmu Ona nosi Pradu i Gospode moji, što zaista neću biti skromna jer sam dosta studiozno radila na tome i nadala se da će publika bar upola zavoleti kao što sam je zavolela ja, to je tačnije sve ove tri pesme, pa tako pesma Praštaj i Ona nosi Pradu, zaista mogu da kažem da su onako, ajde neću reći najslušaniji ove godine, ali neka publika da sudi, neka to kaže umjesto mene. Ali mnogo si intrigantna, pored... Ja nemam utisak, zašto sam vam ja stalno nešto intrigantna? Evo sad sa Tinom, a i neki tajni projekti se sve vreme spominju, hajkaju u medijima, o čemu se radi, možda ćeš da nam otkriješ u emisiji Intrigantno. Zašto da ne sačuvajmo nešto za emisiju Intrigante? Ja vam dajem koliko je potrebno u datom momentu. Prvo, ne želim da dosadim. Drugo, ja svakog dana radim na nečemu novom i trudim se i onda je to verovatno i onaj moment kada ja malo nerviram svoje kolege i ljude generalno, pa i on nekad kad vidim sebe na TV i kad poslušam, kažem evo, da ne poznem sebi, da ne znam koliki sam radoholik, možda bi ja samu sebe nervirala kako nerviram pojedine kolege ili možda čak i tvoje kolege. Mislim da njih ne nerviram, da sam sa novinarima super, zato što ja svakodnevno radim i onda kad bih vam ja samo ispričala što u toku jednog dana ja uradim, mogli bi do sutra, a kamoli na nedeljnom nivou ili kada se vidimo jednom mesečno, dva puta u mesec dana, doduše ovih dana bilo je malo češće, ali imala sam dosta dobrih povoda, sinoć Niko Svertis, preksinoć otvaranje Plave dvorane. Od toga nestaješ, Plava dvorana sa Draganom Mirković pod ruku na Čolinom koncertu, pa kako je to bilo? Pa u toj rečenici sve zvuči već fantastično, da ja ne znam da li treba nešto da dodam. Dragana Mirković je prvo tako jedna divna žena, tako jedna velika umetnica. Ja sam kao manja stalno ponašala Draganu Mirković, džuskala, oblačila se kao ona i Dragana Mirković je generalno omiljeni pevač ženski. U mojoj kući i u mojoj porodici i tek kad sam je upoznala nakon što sam gostovala kod nje u njenom show programu, potvrdilo mi je, da kažem, i srce i duša da sam na ispravnom putu, što svih ovih godina obožavam pesme Dragane Mirković i negde sam verovala i da je dobar čovek i da je još bolje ovako kada je upoznaš, pa sam i bila na njenom koncertu u decembru i sad smo se strele na koncertu Zdravka Čolića. Naravno da nisam odolela da joj priđem kao mlađe, da se pozdravim, da izljubim, da izgrlim. Razmenile smo par rečenica i jako mi se dopao i taj moment što je često, evo malo ću vam otkriti, Zdravko Čolić gledao u Draganu Mirković i slavio poljubci, tako da se meni jako dopalo, kolegijalno naravno. Apsolutno, i Draganina turneja se završila, tvoja Love i dalje traje, ljudi su i dalje u hajpu oko Milice Pavlović, pa i oko tvog rođendana, iako je bio pre mesec dana, ali ti tako dobro zapravo organizuješ događaje. Hajde da nam otkriješ za naredni period, šta nas to čeka? Mislila sam da ćeš me pitati, hajde da nam otkriješ, ako bi meni ili nama radila neki event, koliko bi koštao? Dogovorit ćemo se. Imaćete popus, ona iz fakulteta, Ognjene si me čuo. Rijeka bi. Tijanu da pozdravim, da, slučaj na ove. Rijeka, Banja Luka. Tako je. Nastavak regionalne turneje Love. Super smo počeli, tri koncerta su već održana, izveštavali ste o tome, nadam se. Znam da sam se uključila iz Zagrebačke arene i podelila sam vama svoju iskrenu sreću od tamo sa generalne probe. Veče pre samog koncerta. Nastavak nam sledi u novembru, dva koncerta. 9. je Banja Luka, 15. je Rijeka, koncert u Rijeci tačnije, zatim sledeće godine, 14. februara, za Dan zaljubljenih, družimo se u Skoplju, malo moj jug, i onda fantastično Sarajevo za 8. mart, tako da šta da vam kažem, sem da dođete, jer biće
isti koncept, ali sigurno promenjen kao što i na svakom sledećem od onog prvog, za jedno 30%, novi kostimi, novi gosti, dodali smo nove pesme sa EP-a, već u Novom Sadu, jel? I svašta nešto još novo vas očekuje, ali neću da pričam, nego dođite. Dolazimo i pratimo te iz prvog reda, a ono što moramo da prokomentarišemo jeste da su juče bile onako tužne vesti o smrti Bore Đorđević, pa kako si ti primila tu vest? Pa iskreno, verujem kao i većina stanovništva da smo, ja sam bila svesna jer se i bavim muzikom i volim njegove pesme sve vreme za to, ali mnogi su sigurno i koji nisu toliko bili svesni njegovog truda, rada, onoga šta je on bio i šta je sada ostavio, da su postali juče svesni, zasigurno kada su ukucali na Google njegovo ime i pogledali šta je on sve to veliko uradio za nas. On nije samo zvezda i umetnik iz Srbije, već zaista i iz ex-Jugoslavije, nije samo muzičar, već i kantautor, pesnik. Tako da, ja sam se samo juče zapitala, ok, sve ih je više tih veličina tamo gore koji odlaze, i samo sam se zapitala šta ćemo mi našoj deci ostaviti. Mislim, mi se svi negde borimo da ovaj, ja bar zaista ne radim ovaj posao, nije mi primaran novac, da, naravno potreban mi, ali nije mi apsolutno sigurno na prva tri mesta, već se trudim nekako da ostavim svoj lični pečat, identitet, i da ovaj negde tamo iza x godina postoje neki ljudi koji će i dalje slušati i vrednovati moju muziku i vrednovati sve ono za što sam se ja zalagala za taj period dok sam se bavila ovim poslom. Jer ja sam već više puta rekla, dokle god mi srce igra i dokle god imam ovu snagu koju imam, ja ću se baviti ovim, i dokle god smatram da ostavljam nešto novo, inovativno, drugačije, i da sam ponosna da stoji moj potpis iza toga. Kada budem osetila da to radim da bih radila, neću više nikada ovaj... Jel to jug u tebi kad to kažeš dok... Jeste, jug. Mabre, srce mi gori. Srećna sam što mi je Bog dao priliku, narod prepoznao taj moj talenat i trud i rad, kao i Saša Popović na početku karijere, što je negde prepoznao moj talenat. Ja sam mu zahvalna na tome, ali sam mu i pokazala kroz to trajanje od 9 godina ugovora da sam vrlo, vrlo lojalna i ovaj veliki borac i radnik. I, na primjer, evo šta ću vam, sad ću vam nešto otkriti, onako, setih se sada. Kad imate taj ugovor, vi dobijete pravo strane produkcije da ponekad prijavite plavu svirku. To je svirka koju vi kažete, ova je moja, i grantu odriče se da uzme svoj procenat i sve što mu sleduje po ugovoru. Nikada za 9 godina nisam imala plavu svirku, plavi nastup, nikada. Osećala bih se da izdajem, da ne poštujem ugovor. To je više bilo ovako. To su od strane produkcije dozvoljavali ponekada, ne znam, na godišnjem nivou par puta. I to su koristile, pa ja bih rekla, skoro sve moje kolege, ja koliko znam sve. Ja nisam nikada, zato što bih se osjećala da izdajem produkciju. Hoću reći da i tada sam već ja bila školarac i nastavila sam da budem takva, jer zaista ja sam umetnik u duši i može mi se da kada pristupam muzici, spotu i svemu, da ja tu malo onako odletim u svoje neke dugine boje, ali kada su ove stvari u pitanju ozbiljne, ja volim da se podvuče, da se zna, i vrlo, vrlo sam poslovna. A kad si spomenula kolege, kolege tvoje se žale na lošu sezonu u Crnoj Gori. Šta kažeš, kakav je tvoj utisak, kakva je bila sezona u Crnoj Gori? Što se mene tiče, fantastična. Ne mogu da kažem da je bila loša. Mogu samo da kažem da mi se čini da nikad kraće nije trajala, ali svaki koncert gore je bio ekstremno posećen, bilo mi je fenomenalno, i ovaj, evo već sam za nekih mesec, dva dana u Podgorici, tako da ovaj, volim ja Crnu Goru baš. A letnja turneja, kako je prošla?
Fenomenalno, zaista fenomenalno. I ono što moram jeste, sinoć je bio nastup tvoje drugarice Jelene Karleuše, da li si stigla možda posle Nikosa? Pa nisam, zato što je Nikos pevao 3,5 sata, bilo je dosta mojih prijatelja tamo, ali nisam otišla na nastup. Pogledala sam sve storije, videla sam da je kao i uvek izgledala fenomenalno, ja onako ženski sam pogledala, videla sam da je atmosfera bila usijana, videla sam da je klasa bila krcata, što mi je jako drago kao prijatelju, pre svega i onako ženski, da je Jelena zaista izdominirala sa svojim hitovima i negde ja sam i navikla da Beograd nju voli na taj način na koji sam sinoć videla kroz te storije i kako su mi izveštavali prijatelji. Ja sam mislila, ponavljam, da ću stići, ali evo, ako ste i bili do kraja koncerta, on je pevao 3,5 sata, tako da bravo Vertisa, malo si me zeznao da ne odem kod Jelene. Oprostit će Jelena. I ono što hoću, u školi smo pevanja, ti si učila od najboljih. Šta bi ti mlađim generacijama poručila što se tiče pevanja i buduće karijere? Vi negde dobro znate da ja zaista ne idem tako, kada bih zaista se odazvala svim događajima gde sam pozvana, ja bukvalno ne bih ulazila u kuću. I brdo novca bi bilo potrebno za ta spremanja od stajlinga, šminke, garderobe i svega. Tako da ja kad dođem negde dolazim zaista punog srca i kod nekih ljudi koji, neću reći da ovi manje zaslužuju, nego imaju neki neizbrisiv trag i kroz moju karijeru i za moj život i vezuju me neke drage uspomene sa njima. Danas smo ovde na novoj lokaciji, škola pevanja Suzane Dinić, to je Suzane Branković, Pegart i jako mi je drago, otvorili su i muzički studio, znači sada ovde je jedna velika produkcija, mogu slobodno da kažem, ali mene to i ne iznenađuje toliko, jer ja sam Suzanu Dinić upoznala u školi pevanja Aleksandre Radović kao jednog od profesora i tamo sam je zavolela i videla sam i tu njenu ambiciju i naravno njeno neosporno ogromno znanje, da kasnije kada su Petar i ona otvorili školu, ja sam znala da se oni neće zadržati samo na tome, već da se želeti još i sada svedočimo jednoj ozbiljnoj produkciji i Suza je neko kod koga sam ja kasnije dok sam se spremala u stvari sa tim pesmama da se predstavim publici u takmičenju za Zvezde Granda, išla kod nje kući i onako s klavir smo spremale svaku pesmu, navijala je za mene onako zdušno i ja to ne mogu da zaboravim. I dan danas je tu za mene kada ja okrenem Suzu, potrebna mi je pomoć, potrebno mi je, ne znam, evo sad joj kažem, ne mogu da prihvatim da si mi samo bila prateći vokal u Novom Sadu, mi imam toliko uspomena, molim te da nastaviš. Tako da Suza je uvek tu za mene i ja sam za nju i stvarno se radujem njenom uspehu. Koliko su lepa zapravo takva prijateljstva? Da. Ona mene poznaje sigurno, evo, možete da je pitate, ali sigurno preko tu negde oko 15 godina, možda i više. Prelepo, onda uživaj dalje, nećemo te više zadržavati, čekajte drugi mediji i hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Uvek hvala tebi. Ognjene, Tijana, čuli ste, meni je bilo zadovoljstvo da razgovaram sa Milicom, ostajemo ovde i javljamo se u sledećem uključenju. Hvala Simona. E da, hvala Simoni i hvala Milici. Naravno, Milica će doći u naš studio. Govorimo naravno o 4 predstojeća koncerta koje će se dogoditi u Bosni i Hercegovini. Naravno, 2025. godine Sarajevo, a i to Skoplje. Naravno, sve informacije u našem dnevnom formatu, prvi red svakog radnog dana. A mi nastavljamo u 20:41. Intrigantno druženje sa vama, ali zabava tek predstoji. Tako je, dok ne uvedemo naše dragi goste, samo ćemo još jednom ponoviti poslednja vest vezana za sahranu Bore Đorđevića, frontmena grupe Riblja Čorba, jeste sledeća. Da, u Čačku od 11 časova u Čačanskom kulturnom centru održat će se komemoracija, zatim od 13 časova u kapeli će rodbina primati saučešće, a u 14 časova bit će sahranjen jedan jedini i neponovljivi Bora. Ono što je još dodato iz kabineta gradonačelnika Čačka jeste i to da će hor gimnazije u Čačku otpevati pesmu tokom sahrane, pogledaj dom
Dom svoj anđele i tom pesmom Oprostiti se od frontmena grupe Riblja čorba. Da, tako je i bilo juče na Tašmajdanu, ali naravno o Tašmajdanu, u svemu tome što se dogodilo u Beogradu i temama koje su zapravo bile glavne u domaćim medijima, razgovaramo i komentarišemo sa našim gostima. Ako govorimo o estetici, kažu da je neprikosnoven tu. Kada govorimo o informacijama, naš drugi gost je takođe neprikosnoven tu. Dakle, reditelj i modni fotograf, Dejan Milićević i Srđan Zelema Bazele, novinar, su naši gosti. Da, prečešljamo kako mi umemo. Da, prečešljamo sve što smo ostali nedorečeni ovih dana. Nikad treba Bekiju da damo reč. Čovjek nije bio nikada. Zele mi ovdje kome. Znači, to je... Prvi put je Deki u emisiji sram zbilo. Zašto ne? Sve ima svoj prvi put. Dobro nam došao u naoštrenu crvenu da iskomentarišemo sve ono najaktualnije. Kako si? Moramo oštro, dobro sam. Hvala Bogu, vi ste dobro, živo, zdravo, lepo mi izgledate. Pa ja malo podgojem Deki nakon novog leta, to mi toliki problem. Ti kad nas pohvališ, onda je to to. To je to. Ne, ne, lepo ste mi se skockali. Super, vi kao da ste iz Sava centra pobegli ovdje. Dva dana nismo se preslačili. Pa nema veze. Mi šminku skidali. Nismo jedini, ja ima tih. A hteo sam da dođem u Bele koši u kojoj sam bio tamo da kažem, ja dva dana ne skidam. Međutim, majka mi je rekla, nećeš valjda tako na televiziju, idi normalno, pričaš, budi relax, budi opušten, pošto je moja majka meni najveći kritičar i kad se ja tako nešto naludim, ona me samo ovako pogleda i kaže, kad će Uskrs? E, ali moram ti kažem, Tijana ima Veru, ja imam Snežanu. I ja moju Snežanu zovem posle svake emisije, Vera također, imali smo juče jednu tešku emisiju, Prica je ušla u šminkernicu i rekla, kada je Vera rekla da je sve u redu, znači da je u redu. Znači da je emisija bila dobra. Ja bih rekao da nekako u krugu porodice dobijemo najmerodavnije komentare i najiskreniji. Kada govorimo o svemu ovome što se dogodilo, vratit ću se na ove tužne vesti, ali na red carpet koji se dogodio u Beogradu. Momci, dolazili ste do K1. Šta biste izdvojili od ovih vesti koje su se danas pojavile? Nekako u gro planu jeste i smrt Bore Đorđevića, što i jeste neka stvar koja je parastužila region. Šta ste vi isprtili i šta je, evo, Deki, konkretno tebi najviše privuklo pažnju današnjih vesti? Pa od današnjih vesti, mislim, sve se desilo par dana ranije. Par dana ranije se desila ta tužna vest vezano za Boru Đorđevića. Pre dva dana, pre koliko je bio red carpet? Pre dva dana? Utorak se desilo to, koliko sam danas ništa nije nešto specijalno. Molim, oženio se Cecin bivši. To je već tvoj reon. Zele, ja ću ovdje da rešetam po red karpetu, a Zele neka kaže. Da se mi napadlju, dobro da kažu, šta pominjete više Cecin bivši, on je čovjek koji ima svoje ime. Naravno, Bogdan i Jovana su se venčali. Ako neka se sreće. A Mirka, vrlo elegantna gošća. Kažu, zasenila je. Baš je bila elegantna, moramo da je pohvalimo. I Vujadin i Mirka. Stvarno su par, onako kad ih vidiš, prelepi su na svakom događaju, gde god da se pojave bili sinoć ili niko su verti su odvojeno bili ili ne? Ne, ne, došli su zajedno, ali je Vujadin pobegao, on neće da daje medije ako nije u vezi futbala, u vezi sporta, nešto. A Zele, ti tebe baš mnogo i ne interesuje ga pitaš za futbal. Pa služaj ti kažem, pratio sam ja olimpijadu, znaš, pratio sam ja svetsko prvenstvo u futbolu i to, tako da nisam ja baš daleko od tih tema, ali ja volim njega da pitam neke onako sočnije teme, što možda, pa malo provokativnije, malo, znaš, on je nekako šmekerica, iako je oženjen, pa mislim oženjen, ono kako se kaže, nisu zvanično, jel da, još uvijek na papiru, ali tako ja volim da malo provociram, nekako ti futboleri su uvijek interesantni ženama i onda tu uvijek ima nekih tema i podtema. Deki, to je od uvijek bilo tako, da su futboleri ono na top jedan listi. Naravno, naravno i po meni, pa možda zato što imaju najviše para, najbolje obučeni, zato što ja znam... I najčešće nisu kod kuće. To je odlično, pazi, idealno ti je. Idealno je stalno u karantinu, ostavlja ti lovu, ti trošiš lovu, jeste. Nisi ne dostavljeni sad, žena futbalera. Prave priča lepu decu, moramo da se složimo. Tako je. Tako je. E, svi mi ja sad vas da pitam nešto, pošto ste vi ljudi iz medije. Jeste bili na Vertisu na Gospodinu? E, ja bio prošle godine, a radio sam sinoć. Da, bio prošle godine. Sinoć smo bili ovdje, da. A kažite mi, ako... Ja bio prošle godine. Te 3-4 pesme što ja znam, a šta radi ostatak vremena? E, da ti kažem,
Čekaj, ja sam otišao s drugaricom Majom, Maja moja povela drugaricu i sad mi kao onako, kako se kaže, laički, uzeli po koje pivo, mislim da se ucrcamo da bi mogli da podnesemo to, jer kao, ipak nije tvoje govorno područje, nije to ta muzika. Pa neko i ne znamo sve pesme. Ja nisam znao ni jedno, osim obrade Saše Kovačevića, Živim da te volim. Iskreno, ali sam želeo da čujem i generalno volim grčku muziku. Iznenadio sam se koliko je ljudi na Tašmajdanu, prošle godine govorim, imalo nekakve transparente i da su pevali. Videli smo i Brenu Sinuć koja je uzela parče papira, ona nije mogla žena da nauči te grčki, valjda otkud znamo, i ona je na kraju uzela, ali ima dosta poštovalaca muzike ovde i mislim da mi generalno volimo grčku muziku, da možda ne pratimo dovoljno u medijima, ali da postoje određeni ljudi koji to slušaju. Ja mislim da polovina peva i ovo po Darinom, po Sašinom. A i bio je prestiž pojaviti se Sinuć. Ja imam taj neki utisak. Imam utisak po klasi ljudi koja je bila, da je bilo to negde imperativ da se pojaviš upravo tamo. On važi za nekog urbanog lika, onako šmekerica je, i onda ljudi idu kao tom logikom mnogi, ne svi naravno, da on jeste zvezda i da vole njegove pesme, ali pojedini su otišli kao, eto, prestiže biti na tom mestu, pa da se taguje, da se objavi na Instagramu i tako dalje. Da, ali meni su hit neke VIP osobe koje dođu na određeni event, samo da se uslikaju i krivinica, opa! Ja vidio jednog kolegu, Sinuć, koji se snima i on se jadan snima, ali on snima tu obradu i peva na srpskom. Pa meni je to stvarno cringe. Ali veruj mi da to 50% Sinuć radi. Ali meni je to cringe. On peva, a oni podari. Darin veliki hit Ne planiram da ostanem, ne planiram, mislim da je to uradio. Ne, Trese mene ljubav. Da, Darin u tom pesmu obradio. Zela je već zabogom, pošto ona toliko događa je bio da više ušte prešla. Trese mene ljubav, Trese, to je on. To je Dara obradila od njega i Sinuć su svi tagovali tu pesmu, pevali na srpskom jeziku i Sašu Kovačević. Ja samo tu ili je bilo još? Mislim da je još neko pesmu. Ima nekoliko još pesma. Mi ove nedelje, odnosno u novoj sezoni, četvrtak je dan kada ćemo zapravo imati in i tri out rubriku i ja predlažem da je možda trenutak da krenemo zbog onog zbog toga smo se okupili večeras, a to je trojni tepih. Nekako delujemo kao oni Mapetovci sa terase, samo da si ima četvora. Ajde da vidimo. Ajmo na džingu pa da krenemo. Da vidimo zadatak. Ajmo zadatak. Džingu. Novo u ovoj sezoni? Da. Novo u ovoj sezoni jeste In Tri Out. Govorimo sa našim gostima, rekapituliramo čemu to govorimo od utorka do četvrtka, pravimo retrospektivu. Ti je nea revnosno to sve pratimo sa našim gostima, da beremo tri predloga i ja bih ti će odmah krenuo na prvi predlog. Hajde da vidimo prvi predlog i nešto o čemu se pričalo od trenutka kada se dogodilo, a šta drugo nego crveni tepih u Srbiji. Godinama unazad mi sa nestrpljenjem čekamo da se dogodi jedan ovakav glamurozan događaj, pa da pomislimo i da vidimo da li je taj crveni tepih već u Srbiji zaboravljen ili smo se svi prisetili kako treba izgledati na tom crvenom tepihu. Dene, bio si na licu mesta, Zela je bio sa ove strane medijske, ti si bio na crvenom tepihu. Tvoj prvi utisak kada si stigao tamo? Mnogo je dobro organizovano, stvarno. Znači, ne mogu da grešim dušu. Ogromna ekipa je to radila. Meni inače veliku emociju gajim prema Sava centru, zato što sam nebrojani broj koncerata režirao tamo u Plavoj dvorani i uvek me vezuju tako neke divne emocije. Poslednji koncert sam Mani Bekuti režirao tamo i tako da baš onako od malena sam tamo, jako sam ukoliko sam para ostavio u buticima u Sava centru. Majko, draga, radnja za cipele, znači kad se uđe na onaj ulaz prvi gde taksi stane, pa sa leve strane ka tu. Ja mislim da sam čitav stan jedan ostavio u Beogradu. Tako da, ali nema veze. Imam divnu emociju prema Sava centru. Sećam se kada sam bio gost još na Trećem kanalu i Irena Đurović, manekinka, je vodila tada na Trećem kanalu. Kod nje sam bio gost. Tako da, mnogo divnih emocija imam prema tom Sava centru. I ovo je stvarno bila dostojna Beograda, dostojna celog našeg show biznisa, manifestacija. Odlično organizovana. Velika imena se pojavila. Jedino velika imena su se pojavila. Jedino kao i svaki put kod nas, nepisano pravilo, ne poštuješ mesto na koje ideš. Mnogi su došli toliko previše ležerno obučeni. Mislim,
Retko se kod nas to dešava. Retko je da imamo ovakvu priliku. Normalno, pa prijatelju, to je jedan dan u godini. Kada trebaš da daš svoj maks i kada trebaš da se središ i kada trebaš, eto, dašak tog nekog sveta. I da se osjetiš kao zaista zvezda i vipovac, jer ne može tu svako da dođe. Ali moram da ti kažem nešto. Mnogi, ono ja sa medijske strane gledano, mnogima je taj crveni tepih udario u glavu. To veče. Pojedini stvarno su se toliko utripovali. Znači, potpuno druge osobe na crvenom tepihu, potpuno druge osobe ovako kad ih radimo. Tipa, ajmo konkretno. Pa ne bi bilo poželjno da ti ih pominjem, jer će, mislim da, da se ne naljute, da emisija nema problem posle. Dobro. Ali, podhitno, kada se pojavljaju na takvim događajima i to, neka izbace te seljačke manire iz svog ponašanja koje onako u sebi drže, pa kad se pojave na takom nekom mestu, počnu da ih praktikuju i da ih primenjuju. Mm-hmm. Dakle, to je stvarno... Nisu pratili Veneciju da vide kako treba se ponašati na Upravo to. I naprave tačno. Zaista da se tu dobro osjećaju ti mediji. Kad jedan George Clooney dođe i slika se s medijima, bravo, i ljubi ruke Richard Gere novinarski. Ne, divno je bilo kada je uskočio među paparace. To je tako bilo poštovanje. Pa svim svojim kolegama se javim, ja sam došao Draganu Mirković, ali sam se svim svojim kolegama, fotografima javio, gde ste momci, kako ide. Mislim, svako radi svoj posao. To je normalno, mislim, naš neki video i Zela je primetio, ja sam primetio, mnogi su okretali glavu, nisu htjeli da daju novinarima izjave. Mislim, ali zamisli to, ovako, dobio je Zela pozivnicu isto kao ti i Dragana. On da radi svoj deo posla, ti da uradiš to večer svoj deo posla. Znači, svi su tu došli s nekim razlogom, nije Zela Pričali smo Deki i ja malo pre. Čoveče, pojedini su došli, dobio si neverovatan moment da iskoristiš za svoj PR, da se pojaviš, da kažeš nešto, da apeluješ na nešto u krajnjem slučaju. Ne, oni su bukvalno bežali od fotografa, pojavili su i samo su zbrisali ovako i onda su ih vraćali nazad da stanu, da se slikaju, mislim, za oficijalnog fotografa. Mi ćemo da govorimo večeras, pošto je već i 6 minuta do 9, imamo 3 predloga. Ja ću da pozovem naše gledalce da nam se pridruže na Instagramu. Dakle, sva 3 predloga su već okačene na našoj Instagram stranici. Glasite, mi taksativno prelazimo predlog po predlog, posle ćemo ih i naravno vidjeti sve zajedno. Moramo da krenemo od tog crnog tepiha, Tića i Dekija, da maksimalno, nažalost, iskoristim, ako taj izraz mogu da kažem, i moramo da prokomentarišemo ako neko zna to lepo da kaže i da sugeriše, ali da prokomentariše, to je Deki. I ja prepuštam naravno Tići Palicu. Tića je bila danas zadužena za taj vizualni identitet. Zele, naravno, ti ja komentarišem lajčki, a ovo je stručna strana. Ovo je struka ovamo. Struka se oglasila. Ja sam onako komentarisala lajički, evo ti ćeš sada reći, Danijela Dimitrovska. Wow! Doviđenja, prijatno. Doviđenja, lako noć. Ali pazite, bukvalno doviđenja. Doviđenja, prijatno, ženo, spremna si za Kan, spremna si za bilo koji crveni tepih na svijetu. Ja ne pamtim da je neko onako u Srbiji izgledao na crvenom tepihu. Jeste, nema pravda. Deki, kažu mnogi, Danijela Dimitrovska izgleda fantastično, slike i to. I sad ona radi nekakav posao i kažu ona nema karizmu u tome što radi. Ja bih rekao da mi Danijelu Dimitrovsku prevashodno znamo kao lice koje je bila deo Elit model Luka. U Njujorku dosta radila sa manekinkama i ona je deklarisana, kada govorimo o modi, vrlo je žena prema tome usresređena. Zbog čega imamo taj poriv da neku ženu koja izgleda toliko besprekorno, možda nam se energija njena sviđa ili ne sviđa na malim ekranima, ali zbog čega imamo taj poriv da odmah govorimo loše u negativnom kontekstu i da ne možemo da kažemo da jedna žena izgleda zaista dostojno sveta? Da, imamo generalno problem ljudi u Srbiji, a to što svi misle da su mali bogovi, da imaju pravo da sude. Čak i nekome ko je toliko i uspešan i prelep i sve što je mogla da uradi u modnom nekom momentu je uradila. Bila je na takvim revijama, na takvim kampanjama. Toliko je, da kažem, eto, kao devojka iz Srbije učinila da se naš, eto, sa neke modne strane poboljša u ugledu svetu. I mislim da je opravdala sve to sinoćnom pojavom tamo. Izgledala je kao
milion dolara. Upravo smo Dragana i Ana i nalazili dok su nju snimali i fotografisali i Gaga ovako stegla za ruku i rekla, pa ko je ovo? Ja kažem, Gaga, bivša od... Amidžićeva žena, dobro. Daniela. Jao, pa kaže, ona izgleda čarobno, ona izgleda u prirodi još 100 puta magičnije nego na TV-u i stvarno svaka... Ajmo da krenemo, Tiću, da. Da krenemo i sa fotografijama, tako je, da vidimo fotografije, pa da možemo onako i uz fotografiju da komentarišemo. Struka da se oglasi. Bilo je i moment, Marija Šerifović odlučila se za plavi sako. Da. Pa mislim, to je Marija, kako da vam kažem. Lep sako, to je, mislim, iskreno, nije neka Met Gala, nije nešto gde možeš da se malo ludišeš, nego je ipak otvaranje plave dvorane, pa eto, u ime svega toga Marija obukla plavi sako zbog plave dvorane i lepo se uklopila, da kažem, to je Marijin stil i po meni je potpuno normalno da se ona ovako pojavila. Kako je rekla ono kod nas u lajvu, čuli smo je u lajvu utorak, kad je rekla, konačno jedan čisti mirišljev događaj. Jel si mirisala sve u plavoj dvorani? Jeste, jeste. Sve na novo. Da, imaju... Evo Dimitrovsku, koliko si ne... Ne, Bjeloglić. Mija, Aleksej i Dragan, tako je. I oni se retko pojavljaju. Tu je taj jedan moment kada ti poštuješ ovako jedan veliki događaj i mi sada na gradskim događaj ima vidimo 20 ljudi koji se vrte u krug. Ovo je prvi događaj gde su iskočile ličnosti poput Dragana Bjelogrlića, koga nemamo priliku tako često da vidimo na ovakvim događajima. Šta bi ti rekao, Deki, za ovo? Ja bih bio mega ponosan otac da imamo ovako dvoje lepe dece i ne samo što su lepi, nego što su mega talentovani. Sin mu je glumčina, ozbiljna glumčina, tako da, eto, ponosni tata sa dvoje prelepe i talentovane dece i to je to, mislim, više neki ležerniji stil. Ona je stvarno u prednjem, vidio sam je i uživo i baš mi onako skrenula pažnju, baš se ovako okrenuo i kad sam vidio da je došla do njih, tek u prvom momentu se nisam odmah prepoznao, da sam je uvek vidio nekim ležernim varijantama, ali stvarno je, baš je plenila i svi su se okretali za njom. Nije džabe Milan Marić, kako kažu, to žargonski odlepio za njih. Da. Ajmo dalje, se pojavili, stvarno su ostavili odličan utisak onako. Da. Dobro, Rade Šerbeđija, tako je, sa suprugom, ukoliko se ne varam, dobro, lepa Brena. Ovo moramo malo da iskomentarišemo. Deki, sa Brenom si mnogo stvari radio, ali da li je ovo dostojno crvenog tepiha? Pa jesam, očekivao sam da će biti malo neko glamuroznije izdanje, da. Lepo je, stoji bela boja, po meni je možda malo previše casual, više mi je za neki dnevni koktel, naprimjer prijem u američkoj ambasadi, neki koktel u američkoj ambasadi, i to bi kao prošlo kao ta varijanta. Za ovako večernje neko glam izdanje mi je malo previše jednostavno, ali na lepoj ženi se lepo stoji, tako da... A ona je dosta eleganciju uvela u ove svoje koncerte. A jeste, ja sam je očekivao da se upravo pojavi, da se pojavi tako. Upravo zbog toga, jer vidimo neke čarobne haljine sada na tim njenim koncertima i onako... Da, ima ona ceo tim svojih modnih stručnjaka koji je oblači i sređuju i očekivao sam tako nešto. A znaš kako je meni ovo delovalo? Kao da se lomila da li će doći. Pa nije baš pripremala naš ono dve nedelje. Ali ljudi, vidi, lako je nama. Ova žena, ljudi. Ali meni ste... Ovako iz moguga. Ona čuti, ja im. Žena kao razmišljaš, ja kao žena, kao pa da li da idem, da li da ne idem. Ona se uskala za sama centar i ona je ostala u tome. Ne, vidi, ko zna, verovatno imala pre toga... Koja nju muka natrala? Ne, imala pre toga milion sastanaka. Možda nije stigla. Sa Vertisa i onda da li da ide, da li da ne ide. Dobro, ti će jedno, Niko su izašli u farmerkama, nemoj zezati. Da li je ono bilo u skladu sa situacijom, pa on je bio u prsluku? Da. Pa šta ona da dođe sad u glamuru? Doći ćemo do Niko Sajmana sljedeću fotografiju. Jelena Đoković, Tijana je rekla, ja ovo moram da prokomentarišem. Meni ovo nije za crveni tepih, ako mene pitaš te... Management mene ne sluša, sluša Tijanu, pa izvoli. Da vam kažem, mislim, Jelenu volim, poštojem i sve, ali kad nešto nije za... Meni nije za crveni. Neki kažu da je ukrala sako od Novaka. Tako su komentarisali na pojedinim mrežama. Znaš zašto? Da se nisu pojavile Daniela, Sarajo, Jelisaveta Rašanin u onakvim izdanjima... Izvini, Nina Janković, Tamara Radičević, Nataša Ninković došla u zavesi. Ok, nego sad se prisjećam šta je sve bilo. Da, ali ovo možda meni nije za ovu vrstu događaja. Ovo je prelep komad.
Operska pevačica Tamara Rađenović isto izgledala. Wow. Jeste! Mega! Dobro, i Gaga je izgledala skladno. Dobro, ne, Gaga me iznenadila, ja sam mislio da će biti nešto spektakularno, da. Međutim, Gaga kaže, imam jedno divno tegeto delo, da li misliš da idu ove veštače papuče od 100? Ja kažem, Gago, danas smo svedeni. Aj, iznenadili! I tebe je iznenadila. Da, meni iznenadila, ali Đokovićeva, mislim da to nije za crveni tepih, iskreno. Vidiš da ja kao struka. Ali iskreno, pa da ja imam utisak da je malo ležerniji izgled, nekako, odnosno styling, oprostite. Lepo to izgleda, ali da ti ne napišeš gde. Ali nije mi za ovakvu priliku, da. Ali sad da spitam nešto, ja sad ne znam da li je njima skrenuta pažnja. Kako će ja gledati? Na pozivnici nije bio dres. Tačno, zato što mi novinari smo dobili da all black, znači sve crno mora da bude i to je to. Ne znam, rekao, da li je njima uopšte rečeno kako treba da dođu i izgledaju. Ne, na protokolu koji sam dobio u telefon, nema. Jer ono, dosta ljudi nije ni očekivalo na onom nivou da će biti. Ba, iskreno, i sa Gagom kad smo stali na crveni tepih, Gaga kaže, pa mi se možda nismo dovoljno efektno obukli, možda smo previše jednostavni, ja kažem, ne, Gago, teraj. Ono je bilo dobro. Mislim, teraj, sve okej. Hajmo dalje, konstrakte više manje, ovo je taj neki luk koji oni, tako je, prezentuju, hajmo dalje, režio, da vidimo šta se još dešavalo na crvenom tepihu i šta ima zanimljivo. Ovo je Nataša Ninković, ja nju mnogo volim, ona je jedna od najboljih naših glumica, ali ova zavijes, evo ga i Beki. Možemo li full screen, Muki, da dobijemo? Ne, ali najbolji je komentar nekog mladog dizajnera koji je rekao da me obukla Ivana Jordan dok peva Lazaricu, da sam otpeval Lazaricu i da sam, ne, fantastično. Tako da, super komentar. Da, Beki, kako vam izgleda ovaj gospodin u belom? Ne, ova grudva snega, znaš što, ja se uvek zeznem i pomislim kako sam ja sada oslabio i kako ja sad mogu da sebi dozvolim odrevnu kombinaciju i onda kad se vidim ove kratke nogice, mangulice, ove kratke nogice i gore ova trudnička košulja, znači ja sebi sam izgledao kao jedna grudva pored Gage, ali super Gaga, zato deluje kao Štiglić. Dobro je što me ponala, jer Gagica deluje šlank. I Gaga ne samo deluje kao šlank, nego ima takvu energiju, ja ne znam, jesi vidio u sali tamo kad je igrao. Jeste videli kako je njoj prišao Čola? Da, da. Molim, kako je prišao Čola, poljubio i zagrlio. Molim, respekt. Ali kako ona animirala ljudi, kako ih je dizala da igraju. Ajde, igrate svi, da. Idemo, Sergej Četković, pre nego što Deki da sud iz Jele, da kažem gledalcima. Fenomenalno, Sergej Četković i Sekin muž Veljko. Ljudi, molim te, Veljko, koje su ono cipele, znači, kraj. Cipele i od Sergeja i od Veljka su top delo. A što Ivan Bosičić bio u patikama, je li to okej? Okej. Da, zato što je to fashion. Okej, zato što u odnosu treba pokušati njegovu sliku na gore. Sve zajedno, styling je bio dobar. Jeste, lepo je i Jelena izgleda. Mene, ako neko bi, ja sam bio patika. Da, zato što je to fashion. Ali dobro, moje su kao neki Roberto Cavalli prvali, pa kao mogla da prođe. Moram da kažem gledalcima, eksplodirao Instagram emisija Donja crta, intrigantno, čekamo da glasate za naše predloge. Tijana, da li je ostalo još nešto ili da pređemo na drugi predlog? Možemo da pređemo na naredni predlog. Ajmo da pogledamo i koji je drugi predlog. Dakle, sinoć Evropa na Tašmajdanu, Brena na sceni, Prijovićka u prvom redu, ali i mnoge druge javne ličnosti. Hajmo da komentarišemo i ovaj događaj. Tako je sinoć bilo na Tašmajdanu, drugi put zaredom Niko Svertis pravi koncert na Beogradskom Tašmajdanu, preko 10.000 ljudi, lepa Brena, bila je specijalna gošća, izašla na binu, otpevala zajedno sa njim na grčkom jeziku njegov veliki hit, Aleksandra Prijović, Milica Pavlović i mnogi drugi ljudi bili su upravo u prvom redu i sada ćemo da prokomentarišemo, odnosno pitamo i vas na Instagramu zbog čega su javne ličnosti podržale evropski događaj, odnosno događaj na kom je pevala upravo evropska
velika zvezda, a možda tokom godine unazad nisu baš domaće ličnosti pratile koncerte domaćih zvezda. Da li smo dobro formulisali ovo pitanje? Evo, pitamo novinara možda. Zele, dosta poznatih Ana Kokić, koja se nije na telefon izdala pesmu. Dve pesme. Da kažemo i to. Šalo na stranu, Ana Kokić, Milica Pavlović, Aleksandra Prijović, Lepa Brena, mnogo ljudi, Filip Živojinović, dosta VIP zvanica. I Tijena i ja, kada smo razgovarali šta ćemo da predložimo, nekako glavno pitanje je zbog čega su javne ličnosti odlučile da baš podršku daju jednoj grčkoj zvezdi koja je više manje popularna. Jer mi vidimo da kada naše javne ličnosti organizuju koncerte, tu na VIP ulazu da probereš dvoje, troje i to je to. E sad, da li je ovo prestiž, što smo i počeli sa pričom, da se pojaviš na ovom koncertu? Pa vidjeti, kažem nešto. Prvo, s jedne strane, jeste prestiž da se pojave kod njega. Drugo, malo je tu stvari i ukusa. Očigledno je da vole, da kažemo, i tu neku grčku muziku. Onda ja donekle pretpostavljam da je Aleksandra došla zato što je nekako kod Živojinovića se znalo da će Brena nastupati, pa kao ajde idemo da je i Brenu podržimo. Kad je već kod kuće, kad ne peva, možda to veče nema koncert ili nešto, pa kao ajde. Mislim da je pre to kod njih bilo nego što uopšte su došli da gledaju Nikosa. Iznenadio sam se recimo da nije bio Saša Kovačevića, mislim da nije bio sinoć, ili tako? Ali prošle godine ja sam bio, pa je izašao na bilo. Da, Vanja Mijatović, koja se kune u grčku muziku, koja voli grčku, i ona nije bila, recimo, čak i obradila neke pesme, neku muziku u grčku i to. Tako da, ovi nije bilo puno, da kažemo, pevača koji stvarno su fanovi grčke muzike, a došli su neki koji su specifični i čudni. Ivija Damu je pre nekoliko nedelja pevala u jednom restoranu u galeriji, je li tako, Bottega, u galeriji. Ivija Damu bila je tu i sad svi, ako nekako pomenemo tu grčku muziku, Ivi ne znamo Adamu, ako kažemo ime je prezima, ali tu pesmu je na veliki hit znamo. Ali izvini, ti kažem nešto. Ona je bila dovedena u kontekst sa Milicom Pavlović da je obradila njenu pesmu Tačno tako, koju je radio Fivos. Jeste, nešto su pričali. Ali otkuda, deki, ti si toliko godina na javnoj sceni, mi smo obrađivali, odnosno naše zvezde, obrađivale pesme od Grka. Željko Joksimović ovog leta uradio pesmu na grčkom. Ok, on ima nekakvih ličnih stavova kada govorimo o Grčku i voli Grčku i boravi dosta tamo. Otkuda ovo interesovanje i ovolika eufore oko grčkih zvezda? Sve je to zbog subote u galeriji. Kako se grčko veče tamo pojavilo i ove se tanjiri, tako su svi Grci krenuli ovo. Ja mislim da su se one postrojile, prvo što je dobar frajer, pa kao da vidimo malo to, a drugo što su se ponadale... Koliko? 46. Dobro, kako god. 46, evo je čovjek koga vidi. Kako god, ali vidi, nada posljednja umire. Da li ću da snimim s njim duet ili ću da uradim neki cover sa njim? Bolje ja da dođem na koncert, da se doteram, da kažem, vidi, bila sam... Da ga tagujem, da on ripostuje i da mu ja pošaljem poruku. Tako je, i možda padne duet ili mi dozvoli neki kaverić. Dobro, sad. Neki delić pesma. Čekaj, sad, Brena bila na sceni, hajmo malo, dajte nam da vidimo kako ne javio Brenu, da čujemo ovo, pa ćemo postavimo pitanje. Brena izlazi na scenu. Dobro večer, Beograde! Thank you so much. Brena pevala na grčkom i sad se postavlja pitanje, Brena ili Prija, koja radi duet? Aha. Stručnik. Brena. Ja mislim Prija pre. Brena. Zašto? Pa ne znam, tako mi nešto deluje. Prvo, sam dokaz, otkud Brena na sceni? Možda je već snimljen taj duet. Da, nekako, Brena je ipak veća zvezda, trenut, mislim, ono, Prija jeste okej. Otkud na sceni, ali postojiš pitanje otkud na sceni žena tolike godine hara i... Ne, kod njega, zapravo, kako je baš nju, znaš, da, dozvao, da je baš nju odabrao toliko, razumeš, ono, pevača, tako da je to bilo vrlo interesantno i mnogi su to komentarisali i pitali su se zašto baš Brena. A Deki ćuti, ja već sprema spas. Ne. Već zna scenariju za spod. Deki zna scenariju. Ide u Atinu. Samo vi mene z, ali da su malo iz organizacije bili mudri, sve koje su obradile njegove pesme su mogle da izađu, pa pola grčki, pola srpski, pa da se tu lepo vidi. Nas da angažuju sledeći put za organizaciju. Dobro, ajmo da vas pitamo, gledaoci, molim vas, još jednom vas podsjećamo, pitamo i vas na Instagramu, emisija Donja Crna Crta Intrigantno, imate tri predloga za koje glasate, drugi predlog u toku, komentarišemo o, naravno, tome zbog čega su javne ličnosti više podržale koncert grčke
Crnogorske zvezde na koncerte domaćih zvezda i za kraj ove teme da vas pitamo za završni, recimo, komentar. Da li biste vi otišli na ovaj koncert i da li ovaj događaj vama bio in ili out? Pa, znaš šta, ja iskreno volim grčku muziku, ali nisam sad neki preterani fan Nikosa. Otišao bih možda, eto, ja bih možda zbog Brene otišao da slušam. Ali niko nije znao da će biti Brena. Pa, neki smo načuli. Pa, dobro, znao, ali... Neki smo nešto načuli. Ali ja bih možda, eto, pre zbog toga i naravno volim uopšte taj grčki melos. Prijalo bi mi, ne bi mi sad to nešto smetalo da sam tu i da džuskam i pijem neku dobro vino. A bili su neki stolovi, nešto? Standardno. Deki kažeš šta? Ne, Deki kaže, ne, not my cup of tea, nešto uživam toliko. Nisam neki fan grčke muzike i privatno to stvarno ne slušam, tako da po meni ne mogu da kažem da je out, ali not my cup of tea. Draži nam je giros. Jest, i more, caciki, giros, legini, paradajzi, pomfriti, sve u giros. Grčka salata. E, tu već idemo. Tu već možemo. Ti će večeras briljiraš. E, rekao bih jedna tema koja nas se tiče svih nas. Deki, ti si dosta svedočio svemu tome, ali često se postavlja i pitanje zabrana. Stoga, treća tema za ovaj četvrtak jeste i kako smo i mi nazvali... Muzika pod ključem. I zašto većina naših... javnih ličnosti ima zabranu da nastupa u regionu. Predlog broj 3, poštovani auditorijume, na Instagramu naše emisije, glasajte za vaš predlog. Treći predlog, dakle, muzika pod ključem, sve više zabranjenih nastupa naših izvođača u regionu. Nekako, ova tema se prožima kroz domaće medije godinama unazad, ali ja bih da krenemo od 90-ih. Juče smo, kada smo govorili o Bori Čorbi, nekako podatak koji smo svi izostavili da tokom 90-ih baš Bora i u ovoj Srbiji imao problema sa Miloševićem. Imali smo tu i brojnih nekakvih političkih zabrana, situacija koje su se dešavale na muzičkoj sceni, ali slučaj sa Severinom nekako je podgrijao strasti kada govorimo o toj bivšoj državi, o tome ko šta brani, ko se za šta agituje, ko o čemu, ali Deki, ima li negde mesta kada govorimo u muzici, da li ima mesta za politiku, i rekao bih da određene zvezde iz regiona dosta koriste muziku da svoje političke stavove pa promovišu na neki način. I da li smo se mi ogrešili ovde kada smo se ovako strčano postavili prema određenim političkim zabranama, odnosno zabranama ulaska u određene zemlje, određenim zvezdama? Nikada, mislim da je to ogromna greška izvođača da se uopšte deklarišu i da uopšte na bilo koji način mešaju politiku u svoje karijere, u svoje pesme, u svoje nastupe medijske. Muzika treba da nas spaja, treba da bude sve otvoreno. Malo smo, mislim da smo kao i uvek srčan narod i mi svima raširimo ruke i sve ih dočekujemo ovde kao kraljeve i kraljice i morate da priznate. Mnogi su izgradili karijere i mislim da 1% da smo imali feedback, da makar 1% su naši izvođači tako dočekani u njihovim zemljama, ali nisu. Tako da reciprociteta nema. Nisam za zabrane, odmah da kažem, nisam za zabrane, ali takođe i nisam da se na bilo koji način pevač obeležava politički i da se to koristi u neke političke stvari. Ali Deki, izvini sad što te prekidam, ali da ne zaboravim. Da li si ti tokom karijere imao momente kada ti je rekla pevačica bolje da ne stavljamo ovo u spot, može da se prokomentariše ovako i onako? Više je sa moje strane bilo intervencija. Više je bilo s moje strane intervencije, kažem, molim te, skini te minđuše sa krstom ili nemoj taj krst, molim te, zato što ima mnogo ljudi druge vere koji te voli i poštuju. Nećemo da idemo sa obeležima zato što nema potrebe, jer trebaš da budeš dostupna i, da kažem, krotko jagnje devet majki sisa. I ne možete da, ako želite da osvojite Balkan, ako želite da budete prihvaćeni svugde, ne treba
trebate bilo kojim svojim postupkom da iritirate. I često puta ih savjetujem da možda nešto iz tih svojih spotova, ideja, skrate, promene, zamene, da ne bi upravo, moramo na sve da mislimo ljude, jer pogotovo sada ta fan baza sa pojavom ovih društvenih mreža je ogromna. I ogromni broj ljudi vas poštuje, ceni i uvek sam na strani toga da nikako ne smemo da mešamo politiku u ovaj biznis. Da, koriste se da bi se osvojili nekakvi politički poeni, da li si pozicija ili opozicija, ali bi se nekako rekao da se baš zbog toga deklarišemo i da se tada dobije potpuno drugačija slika. Dobro, ali Severina, mislim kad smo kod nje, malo mi folirant. Malo mi je onako folirant zbog cele ove situacije koja se desila, ali ako mi uzmemo u stvari od početka, kad je ona 90-ih onako već skrenula neku pažnju, da kažemo da je neku popularnost već doživjela 2000-ih, hajde, ono, s početka 2000-ih ovde. Mi smo nju nekako prihvatili srčano, doživljavali smo je kao sveticu, kao prelepu ženu, kao veličali smo je to. Bukvalno, ona je bila super, ta sestrava smeškala se i onda cap odjednom ona akcija na jahti. Dakle, to je bio šok za sve. Jer kako od jedne takve žene tako nešto? Što znači da je sve vreme bila malo foliraža, jel da? Onda nakon toga se milion tu stvari još izdešavalo. Pa sad je došlo evo i ovo što se desilo na granici. Pa onda nekako ti kažem, sve vreme, znači mi imamo zapravo nju kao jednog, tako ja barem vidim, možda ja grešim, nije da je osuđujem, daleko toga, ja volim nju i njene pesme i sve to super, ali pokazuje da je zapravo sve vreme bila jedan veliki folirant. Ali imali smo situacije kada govorimo o tim, evo, deki, pomozi mi i ti, uključi se svakako, toliko godina radiš, kada govorimo o Oliveru Dragojeviću, rekao bi, njegova supruga je dala jedan intervju u kojem je vrlo jasno rekla, on je za života kada se desio taj rat, čuveni 90-ih godina i kada i on imao nekakvih privatnih stvari, odnosno stradanja i patnje, tada je rekao nikada više neću pevati u Beogradu. Ta publika može doći gde god ja pevam širom regiona, ali ja u Beogradu, Srbiju, nikad kročiti neću. Rekao bih da li ja sada to, da li ja privatno to podržavam ili ne, ali bih rekao da je to jedina javna ličnost u regionu koja je za života do kraja ostala dosledna svemu tome. Svi ostali su hvatali te neke jeftine političke pojene na kraju krajeva. Pa evo sa Severinom, ne bih da sada me neko shvati pogrešno, ali i ovo je usmjereno ka jednoj osobi, nekakvom konfliktu koji nikom nije nekako jasan zbog čega se sve ovo desilo. Kako je to izgledalo 90-ih u vremenu kada smo imali strašnu političku situaciju, strašno smo imali socijalnih problema, društvenih, da ne pričam, šaržeri, kriminal i sve to, ali rekao bih da nikada ovako nije bilo. Da li su društvene mreže prouzrukovale da danas svako može da da nekakav komentar i to je nekakva generalna slika društva? I dobija lajkove, pa misli da je u tom trenutku wow, to što je napisano, da posle mesec dana češe se po glavi, razmišlja šta ću sad i ne shvata da je god da peva, da danas ima mediji koji će da ga snimi i da zbog bakšiša od 200, 300, 500 evra, on će negde biti zabranjen. Jer imamo dve pevačice kojima je zabranjen ulaz u Srbiju, jer ih je neko snimio telefon. Sve su poremetile društvene mreže, definitivno. Tada, kao što on kaže, 90-ih stvarno nije bilo ovakve hajke i nije bilo ovakve stvari, mada su previranja bila možda mnogo žešća nego sada, ali ovakve stvari se nisu dešavale. Jednostavno se nisu dešavale i bili smo mnogo tolerantniji, ali smo, ja sam uvek sam se nervirao zašto onoliko koliko mi volimo da nam dođu iz susjednih zemalja, zašto nema reciprociteta i zašto se to ne dešava u suprotnom smeru. Na njihovim radijima se ne pušta toliko naša muzika, na njihovim televizijama se ne vrte naši. Oni privatno slušaju. Oni onako privatno puštaju naše pesme, ali neće niko tamo. Evo sad se dogodio presedan za Aleksandru Prijović, da je napunila toliko. I to im je bio skandal. Oni to nisu mogli da prežive. Ne, nisu mogli da prežive. Ali o čemu mi pričamo, pa koliko je njih ovde napravili karijere i arena i svih živih stvari i uvek smo to podržavali i dobrodošli su bili i samo koliko sam ja i dan danas radim hrvatski izvođače i ja kad sam otišao na Storijevu zabavu u Zagreb, toliko su me grlile sve, i Rozga, i Kolonija, i Desi Deki, i dobrodošao kod nas, Nina Badić mi je rekla divno mi je da te ugostimo, da budeš ovde kod nas na zabavi,
mislim, vidiš ti da to privatno, kada pričamo one to one, je jedna priča i onda posle neki ljudi se, što on kaže, tako se nekako transformišu, čim dođu ispred medija i čim stanu, potpuno izlazi, vidiš da se to neka druga maska stavila i iz njih izlazi neka nerazumna... Ono što neke reči... Severina sve ovo morala da uradi. Možda i neko naređenje. Da, meni je samo nejasan moment da ti ovde podržavaš tradiciju i dolaziš sa jugom, s čim je došla na svadbu Severina. Ja ovaj sa kojićim, da. Sa, kako zove, sa zastavom, a onda odjednom... Ali eto. Ne, Severina najbolje funkcioniše kada ima pored sebe srpskog muškarca. Tad je mirna kao bubica i tad zna šta priča, šta radi i kako se ponaša. Ali opet Jelena Krleuša, mislim, kako bih vam rekao sada, kako god obrni, okreni, suštinu Jelena kaže. I Jelena se nekako je osvrnula, kada govorim o njenom privatnom životu, ne bih je dao previše važnosti ovoj temi Severini, nekako bih da gledalcima i pošljemo jasnu poruku. Mi odavde prihvatamo sve, podržavamo sve i nekako ne volimo kada se to naše nešto postavi pod znak pitanja. Ne, mi sve podržavamo, ali ne možeš da me označavaš i da mi stavljaš metu na čelo i da me targetiraš. Ako govorimo o Srebrenici, o nečemu, jer niko od nas ovde nije učestvovao u nekim stvarima, niti naša deca, niti ne znam, znači, vrlo mora da se stave stvari na jasno, da se zna šta i kako. Ja bih da pomenemo i Jadranku Bajraktarović. Recimo, pre par godina, 4 godine, ti si radio i jedan spot za povratnički singl i poznaješ je jako dobro. Kada govorim o njoj, rekao bih da nepromišljena jedna odluka, loš PR u tom trenutku, doveo do toga da njena izjava nakon skandala koji se dogodio kada je pevala Ne može nam niko ništa, jači smo od Srbije, u trenutku kada naša zemlja ima određenih političkih padne suglasica sa Crnom Gorom i to se tada doživelo i došlo do nekog nivoa, ja bih rekao da do nivoa možda do kog nije trebalo. Jadranka u tom trenutku nije želela da pošle izvinjenje Srbima i to, reci mi, tada u tim trenucima mnogo si radio i kriznih situacija si imao sa javnim ličnostima. Može li se do njih dopreti i šta zapravo u toj situaciji uraditi? To je taj moment kriznog PR-a, ali verujem imaš brojne privatna poznanstva. Jadranku također znaš, zato te i pitam koliko je zapravo u tom trenutku važno da se vrlo dobro razmisli o tome šta se govori i kakva se poruka šalje. Znaš, to su potpuno jedna osobe privatno, a nažalost imaju loše savetodavce i loše PR-ove. Kada birate vašeg PR-a, kada birate nekoga ko će da vas savetuje, opasno dobro razmislite ko je ta osoba, proverite je numerološki, astrološki, ljudski, kako god, zato što može da vam nanese mnogo više štete nego koristi. Znam da u tim mozgovima nije tako kako su posle išle saopštenja i objašnjenja i sve drugo. Znam sigurno da nije tako, zato što radim sa svim tim divnim ženama i krivo mi je da moje dugogodišnje saradnice, kao što su Jadranka, Selma Bajrami, krivo mi je da tako za završavaju na jedan čudan način i na potpuno nepotrebno. To svima nama je ovde nepotrebno, po meni i sa mog stanovišta, zato što previše smo sve ispolitizovali, previše smo sve sveli na to da mi nekome nešto sada ne kažemo, sad ćeš ti da vidiš. Mi treba da pevamo, jer ko peva zlo, ne mislim. Ma ljudi, mi smo show biznis radnici, mi zabavljamo narod, a mi ne trebamo... Ja moram da kažem nekom da mi nešto neko ne zamere u regionu. Mogu li da kažem? Ajde. Mogu li? Tiću, nemoj da se sekiraš. Razmisli. Ali na kraju krajeva, bez Beograda i Srbije... Ništa. Nema provoda. E, a i bez nas... Toliko si to ublažila, okej. Okej. Okej, Tiću, ali to nije ništa strašno. Nema dobre večeri, dobrog provoda. Pre nego što kažeš šta je in, a šta je out, ja ću reći da su danas još neke vesti obeležile današnji dan. Samo ukratko, dakle, danas smo imali 3 slavlja, Zele ispratili, Tamara Milutinović je pravila prvi rođendan. Tamo okupila estradu. Tačno, bilo je prelepo, malo je udaljeno od Beograda do duše, ali ovi lepo su to proslavili. Njih dvoje su prelepi, Darko i Tamara, i super to. Pratili smo i to da je fudbaler dobio ćerku, Rajković. Joj, Predrag, da. Tako je. Bože me oprosti, znači, ovo je sad malo i glupa šala i to, ali čije je? Znači, apropo one priče, ne, za one fudbalere i za sve.
Šalimo se, naravno šalimo se. Ali to su danas komentarisali, pa su se... To je na Twitteru bilo, Zele. Da, pa su se zezali. Ti si zaluto. Šalimo se, zna Ana i Peđa se zezamo i to. Ali je stvarno, ali je stvarno. Ja sam umirao od svega kad su ljudi, šta su ti stali? Ajmo na recap, molim vas. Recap tri predloga, glasite brzo sada na Instagramu. Idemo na recap. Ba, uzele. Moje pametno ulo mi pomaže i suflira mi i kaže mi da je rezultat sledeći. Out je definitivno muzika pod ključem. 10% od 100% glasova, 10% je za predlog broj 3, muzika pod ključem. Rekao bi da naša publika, odnosno Srbi, ne žele da muzika bude pod ključem. Na drugom mjestu sa 13% je grčka muzika i more, a na prvom mjestu 77% vaših glasova na Instagramu predlog crveni tepih u Srbiji. Ja bih rekao da nam je to negde najviše nedostajalo. Glamur, sjaj i lepota. Velike zvezde. Da, da. Tako jest. Je. I ovim zaključujemo ovu nedelju. Da li ste saglasni sa našim gledalcima? Da, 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 ono, meni je super. Glasamo za crveni tepih i da ga bude što više. Ko će da ga finansira, ne znamo, ali mi ga volimo. Ti i ja nećemo. Mi nećemo, mi ćemo da izveštavamo. E, dobro. Dragi gledalci, mi se ovde pozdravljamo. Ovo je bila prva intrigantna nedelja i bila je stvar ognjene intrigante. Turbulentna. Ali prije nego što se pozdravimo sa vama, evo što gledate sutra u 14 na K1. Rale je uradio jednu fenomenalnu priču. Ekskluziva sledi sutra u 2, a evo što gledate u prvom redu. Posle 20 godina reprezentativne karijere, nacionalnom dresu rekla je zbogom. Da započinjem ovaj razgovor ispred murala koji je ispred tvoje zgrade. Odigrala je više od 230 utakmica za nacionalni tim. Zaokružena priča ne na način kako sam možda želela. Jedinstvena po broju učešća na olimpijskim igrama, Srbiji je donela 8 reprezentativnih odličja. Kako ime zove, da me je čak i zvao na video call, ja ono, sela, rekao da se ovo dešava. Molim te samo da se javiš mojoj drugarici, ne veruje da si mi ti tetka. Kažem, nažalost, ovi naši komšija koji su njen prozor je da tamo, a naš prozor od kuhinje ovde i onda smo... Profesionalno jedna od najboljih odbojkašica sveta. Privatno, devojka koju uspeh nije promenio. Kada nisam, mogu reći, dozvolila da se promenim na bilo koji način. Ekskluzivni intervju, prvi red specijal, Maja Ognjenović. Bila mi je čast i za to mesto. Joj, sad ću da zaradno. Gazi to. Petak. Samo na K1. Bravo, ma da, zna se gdje je najbolja zabavna redakcija upravo na programu K1 televizije. Dakle, sutra u 3 dnevna termina pratite ekskluzivni intervju sa Majom Ognjenović, koja se zapravo pozdravila sa reprezentacijom nakon 2 decenije i Tijana ima završnu reč. Verovali li ne ja, nego Tijana. Veliko vam hvala što ste ovo večer proveli sa nama. Veliko hvala vama. Nadamo se da vam je bilo lepo. Bilo je super. Deki. Bilo je fenomenalno i toliko je me lepo svetlo ovde, toliko se sebi sviđam. Da ćeš dođeš i sledeće nedelje. Dođi. Ili kad treba da se slikaš za Instagram, ti svrati sa svojim fotoaparatom. Divno izgledam, pa da. Možemo naprimo foto session. Deki, čekamo te. Zele, vidimo se utorak. Biće tu puno vesti, jer vikend tek predstoji, a Estrada ne spava, a ne spavamo ni mi i družimo se i naredne nedelje. Lako noće prijetno. Doviđenja! Ćao! Mi smo K1 televizije. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.